Sa posebnim razlogom smo danas, zapravo ceo dan danas i cijelo večer ovde u Vili Jugovo u Smederevu. Mogu slobodno da kažem da se večeras ovde pišu stranice muzičke istorije. A gde se pišu stranice, mora više učesnika da bude, je li tako? Večeras je sa mnom ovde da nam ovu magiju objasni Borko Radivojević. Dobro večer. Dobro večer i tebi i svim gledocima Grand televizije. Ja sam čula da se večeras ovde sprema nešto potpuno novo i drugačije kada je muzički performans u pitanju, kada je oblikovanje muzike. Znači, ne bih da iskoristim ono nikad viđeno na našim prostorima, ali nešto potpuno novo i drugačije. Pa, u suštini, dosta toga je viđeno, tako da teško da može da se uradi nešto što nije viđeno, ali je svakako zanimljivo to što su mladi ljudi u pitanju. Ljudi koji tek treba da zakorače onako kako treba na estradu i mislim da to što radimo večeras da će to biti jako zanimljivo i jako dobro i prihvaćeno. Ono što mene zanima, kako je došlo do saradnje između Radeta i tebe? Došlo je tako što je njegov otac, kad sam ja bio mnogo mlađi nego što je on sada, sarađivao sa mnom i mnogo mi je u karijeri pomogao i u životu. I tako da smatram da pored toga što je Radomir izuzetan muzičar, da ja treba sada pomognem njemu, pošto je on mlađi od mene i eto, tako je došlo do te neke naše saradnje. Sviđa mi se što nema sujete u ovom slučaju i što ide muzika prosto širi svoje ruke na sve strane, mogu tako da kažem, i što su jednostavno ono što si ti počeo sa Draganom Pantićem Smederevcem, sa Radetovim tatom, sada se nastavlja u velikom stilu i u ovom projektu. Sujeta je problem, svako ko shvati da je to problem i kočnica za uspeh, jednostavno i izbaci iz upotrebe i to je tako. U čemu je magija muzike? Konkretno ovaj projekat se zove Magija. Možemo da kažemo Radetova i Borkova magija. Šta je to što ste vi pripremili gledaocima i poštovaocima muzike? To su kaveri pesme koje su već snimljene, možda i zaboravljene. Neke su hitovi i nekad bili veliki, sad možda zaboravljeni. Neki su još uvijek hitovi, ali je to nekako oblikovano malo drugačije. Drugačiji su aranžmani, drugačija je svirka. I mislim da je to nešto što je u posljednje vreme popularno kod naroda i ljudi to vole da slušaju. Tako da smo došli na ideju da sve to od tih starih pesama nekako otresemo prašinu sa njih i stavimo ih u neko novo odelo i tako plasiramo dalje narodu. I mislim da će to biti veoma uspešno. Koliko ste radili na ovom projektu? Ja prosto sada kada te slušam znam otprilike koliko ima pesama, nećemo da otkrivamo dok nam Rade ne ispriča taj deo, ali interesantna stvar je kada se muzika reoblikuje, možemo slobodno tako da kažemo, potreban je jedan period vremena da malo odleži ako se slažeš sa mnom. Tako je, s tim što ideja se javila možda ne tako davno, nije bilo potrebe da se tu mnogo radi, znači zato što kad su u pitanju dobri muzičari, ne treba tu puno rada. Znači, to je više neko druženje, bilo dogovor kako ćemo ovo, kako ćemo ono i to ide samo od sebe. Jer ako je potreban mnogo veliki rad da bi to zazvučilo, onda tu nešto nije u redu. Tako da nije to bilo ni nešto puno proba, ni nešto puno vežbanja, jer stvarno su vrhunski muzičari, mladi momci, tako da, eto, ja volim kad nešto tako vidim i čujem i sam sam bio mlad, kao nisam više. I sam sam nekad prolazio kroz sve to i znam kako izgleda, veoma je trnovit put kroz estradne te vode, tako da... Jesi rekao to Radetu? Jesam. Jel te dobro čuo? Jeste i mislim da me i razume. Ali dobro, on je svakako pametan momak, dobar muzičar i mislim da će vrlo brzo da dođe tu gde treba da bude. Magija počinje večeras, da ti čestitam. Hvala i dobrodošli. Bolje te našla. O čemu se tačno radi večeras? Koliko si dugo pravio ovaj projekat, pošto znam da si okupio čitav orkestar, da je u timu i Borko Radivojević, da ti je dosta pomogao, da si našao i pevačicu, to smo sve videli. I sada kao šlag na tortu ti treba da nam otkriješ šta se to večeras magično ovde dešava. To su nekih 10-11 pesama
koje su obrađene na neki modern način i to je sve bilo priča Borka Radimovića da tako treba da bude. A inače, Borko je uključen u projekat zato što od malena odrastao sam pored njega i prvi javni nastup mi je bio s njim i od uvek sam nekako maštao da radim to, nešto s njim da uradim i kad je došao na red da ja mogu da sviram, kome ću se obratiti, ako mi je najbolji. Koji je najbolji savjet koji ti je Borko dao tokom rada na ovom projektu? Da budem svoj. Je li ide? Trudim se. Kaži mi, nisi mi odgovorio koliko je vremena bilo potrebno da se sve ovo napravi, da se napravi ekipa, da se odabere prostor. Mi smo večeras došli čak u Smederevo zbog vas i zbog magije. Čuli smo se magije ovdje dešava. Pa prosto koliko mjeseci života je prethodilo ovoj večeri sada? 3, tačno, juče. Šta je rekao tvoj tata na ovo sve? Njega nismo pomenuli, stidljivo smo pomenuli Dragana Pantića Smederevca, međutim, želim da čujem njegovo mišljenje. Tata podržava sve, šta god da se kaže može i ono vetar u leđa. Najbolji roditelji su vetar u leđa. Zašto si se odlučio da to bude pored Dunava? Pa nekako, otac mi je Smederevac, Smederevo, zašto da ne u Smederevo? Znala sam da ima neke veze, tako da puno sreće. Hvala ti puno što smo dobili priliku da ekskluzivno sa tobom popričamo pre nego što promeniš tok i muzičke istorije regiona. Hvala vam puno, još jedno. Ono što je interesantno na projektu Magija, imamo i nekoliko dama. Jedna koja znate iz Zvezda Granda i koja se pojavljuje u više pesama. Ona će nam malo više ispričati o tome, a vi je znate kao Nevenu Stojković. Dobroveče, dobrodošli na ovaj naš magičan projekat. Magičan projekat, ono što je meni interesantno jeste da ti si uzela učešće u ovom projektu, da li si znala o čemu se tačno radi? Nisam tačno, ajde da krenemo iz početka kako je došlo do saradnje. Radi ja se znamo baš dugo, još iz školskih dana. Pohađali smo zajedno muzičku školu i još tada kao mladi smo planirali i maštali o tome da jednog dana kad započnemo svoje karijere odredimo neki zajednički projekat. I ja to Rade to nije zaboravio, pozvao me, ja sam se rado odozvala. Prvo je zbog toga, druga stvar što želim svojoj publici da poklonim pre nego što budem objavila svoju prvu pesmu, nešto što su oni navikli da čuju od mene, a to su stare narodne pesme. 11 kompozicija, ako sam dobro razumela. 11, tako je. Kakve su stilske, konceptualno, smeš nešto da nam otkriš? Mi ćemo nešto malo uštinuti večeras ovdje na snimanju, ali ipak tvoj neki utisak, pošto ono što ja znam u pitanju je mnogo lepih narodnih pesama. U pitanju su stare narodne pesme koje mi želimo da oživimo na neki način, ajde tako da kažem. Ali odsvirane su na neki inovativan način. Biće 11 pesama na repertoaru. Ne smijem sad previše da vam otkrijem. Možeš da nam kažeš kakav je Rade na snimanju? Da li je strog? Videli smo da je Borko Radivojević tu. Kakva je čitava ekipa, kakva je atmosfera? Kažu da je to najvažnije kada je ovakav projekat u pitanju. Nije. Bilo je prijatno. Kada treba da se radi, naravno da. Ali je bilo opušteno. Hvala ti puno. Znam da se sada spremaš. Nećemo te više zadržavati. Samo kaži svoje očekivanje od ovog projekta. Pa mislim da će biti onako kako i naziv sam kaže. Da će biti magično. Veliki pozdrav za sve gledatelje Grand televizije. Neda Nikolić, dobroveče i tebi. Ti si neko ko će dati svoj doprinos na jednom pomalo neobičnom instrumentu, pošto ne znam koliko žena frulaša ima u Srbiji. Evo, ti ćeš da nam otkriješ. Tako je. Pa mislim, svi smo svesni svojstva instrumenta i da je frula jedan od najstarijih srpskih instrumenta. Vremenom, naravno, postala je, ajde da kažem, iskomercijalizowana malo. I stvarno, meni je neka inicijativa da je još malo proširi, da taj frulaški repertoar i nešto što i ne pripada frulaškom repertoaru zapravo prikažem i Srbiji i van Srbije i da na taj način pokažem da je frula nešto više od našeg starog čobanskog instrumenta. A koja je tvoja uloga na čitavom projektu? Da li se ti pojavljuješ i u spotovima, da li se ti pojavljuješ u određenim numerama ili ste prosto involvirali frulu gdje god je mogla da prođe?
Rade i ja smo drugari još iz srednje škole, znamo se godinama. Ovo je znači skoro pa porodična priča. Recimo, znamo se godinama i meni je zaista bilo drago kada me pitao da budem deo ovog projekta. Naravno da ceo taj repertoar koji će biti u ovom projektu možda i nije dosadan fruli u, da kažem, svim okvirima, ali svakako da frula može da dočara na neki lijep način sve to, i to je zapravo neki Radetov cilj da pokaže, da da neki svoj pečat, dakle da prikaže nešto novo, nešto što do sad možda i nije viđeno, tako da u ovom sastavu mislim da će frula se baš lijepo uklopiti i tako da će dati onu neophodnu magiju, je li tako? Tako je, magija je centar svega, tako da mislim da je Rade napravio dobar potez. Šta ti očekuješ od magije? Od Radetove magije ili... Mislim da je ovo jedan veliki korak. Mislim da se ne bi svako usudio da uradi ovako nešto. Mislim, u svakom slučaju, naravno da je velika prednost imati jedno veliko ime kao što je Borko u ovom projektu, ali čak i da nije toga, mislim da bi ovo bio jedan sjajan projekat i da je Rade jedan jako ambiciozan mladić koji ima jednu divnu karijeru ispred sebe i veliko ime svog oca iza sebe, tako da imajući sve to u vidu, mislim da ovo zaista ima jedan veliki potencijal.